2000 godina hrišćani sa velikim trepetom duše, pažnjom, skrušenošću, smirenošću i tišinom dočekuju ovaj dan, veliki petak. Neki kažu praznik, mi pod praznikom podrazumevamo da se nešto slavi, da je veselo i tako dalje, ali nije. Ovaj praznik je praznik radosne tuge, gde mi se sećamo stradanja Gospoda Isusa Hrista na krstu, njegovo skidanje sa krsta i njegovo polaganje u grob, i zaista sva bogosluženja Velikog petka ukazuju na to i simbolično to i predstavljaju. Evo, pred nama večeras je i služba statije, u stvari opelo Gospoda Isusa Hrista, kada bukvalno odnosimo Hrista u grobnicu, i tu on provodi do nedelje rano ujutru, kada je i Vaskrsa, kada mi slavimo taj veliki praznik. Običaj je da ovaj dan vernici provode u tišini, da se ne sluša muzika, da nema neke radosti i tako dalje, nego nekako da svu pažnju sredimo na Hristovo stradanje i da se nekako poistovetimo sa Hristom, da se nekada poistovetimo čak i sa njegovim dželatima, shvatajući to na onaj način da svaki put kada grešimo, kada se nekajemo za svoje grehe, mi se upodobljavamo tim dželatima koji razapinju Hrista na pravdi Boga. Šta je ono što sledi narednih dana? Pretpostavljam da mnoge ljude interesuje kakva će biti bogosluženja baš na Vaskrsu nedelju. Da, evo već, već u Veliku subotu, znači liturgija kod nas je u 8:30, liturgija Velike subote, i već posle liturgije zatvara se crkva i iščekujemo veliki praznik u našoj crkvi, našem hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Tijebarskoj crkvi. Mi ćemo organizovati služenje na sledeći način: ponoćna služba, ponoćno jutrenje, vaskrsno u nastavku sveta liturgija i druga liturgija u 7 časova ujutru u nedelju. Isto će biti vaskrsna liturgija, tako da eto, svako može da odluči kada želi da dođe. Uglavnom na ovu ranu liturgiju dolaze mlađi ljudi, stariji i roditelji sa malom decom, oni uglavnom dolaze pre podne za tu jutarnju liturgiju. U ponedeljak takođe isto služimo liturgiju, vaskršnji ponedeljak, ali evo u utorak nam dolazi episkop Niški i gospodin Arsenije, služit će se arhijerijska liturgija sa početkom u 8:30, tako eto, pozdravljam sve Piroćance i okoline da uzmu učešće u svim bogosluženjima, da ovaj praznik zaista radosno dočekamo i da ga radosno proslavimo. I svima verujućima i evo vama sa radija želim srećne praznike. Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse!